Naši Valjevci sa navršenih 65 i više godina koji dostojanstveno i strpljivo poštuju mere vlade Republike Srbije, već nekoliko dana imaju mogućnost da sat vremena prošetaju od 18 do 01 čas posle ponoći. A grad Valjevo organizovao je grupu volontera koji je u tim terminima na usluzi svojim najstarijim sugrađanima. O načinu organizovanja i vrsti pomoći govori Mirko Kovačević, pomoćnik gradonačelnika. To je bila jedna od inicijativa na štabu koju su pokrenuli načelnik odseka za vanredne situacije, pukovnik Mihajlović, i načelnik policije. Oni su pokrenuli tu neku inicijativu. U razgovoru šta bismo mi trebali da pomognemo penzionerima u toj aktivnosti, tu smo mi negde kao gradska uprava i ja kao pomoćnik predložili da bi to trebalo da bude deljenje nekih maski, deljenje nekih saveta ukoliko naši penzioneri imaju nekih pitanja, zaštitna oprema i tako. Znači, pored svih ovih aktivnosti koje redovno imamo u sklopu volonterskog centra, mi smo sada se fokusirali najviše na to, jer naši penzioneri su dugo bili u izolaciji, bili su sprečeni da se slobodno šetaju i sada su oni napokon došli do te prilike da se šetaju. Mnogi od njih nisu ni bili u prilici da kupe maske i zaštitnu opremu, nisu izlazili u prodavnicu, slali su nekog od svojih ukućana ili od svoje rodbine, prijatelja. Tako da smo sada... To nam je fokus ovih dana, znači svakodnevno od 6 do 1 kada je predviđeno za šetanje penzionera, naših oko otprilike 35 volontera manje više, oni se rotiraju, nekad neko ne može, ali uvek ima bar 25 njih na ulicama. Uglavnom su to veća stambena naselja i pešačke komunikacije kao što su ova Knez Miloševa, Tešnjar, tu su fokusirani i gledaju da im izađu u susret ne samo po pitanju maski, nego da im daju neki savjet, ima nekih kojima čak treba i reč, nemaju s kim ni da popričaju, pa tako da su oni tu uvek njima na raspolaganju. I koliko maski, rukavica, otprilike naši volonteri tokom jednog dana podele? Pa uglavnom oni, sve zavisi kakav je dan, da li je lepo vreme, da li su penzioneri orni za šetanje, ali uglavnom oni, svaki volonter, otprilike između 50, 100, 150 maski kako kad podeli, što znači da 1500, 2 kako kad, sve zavisi od dana. Na terenu smo zatekli grupu volontera sa kojima smo porazgovarali o ličnim motivima, ali i pomoći koju pružaju svojim sugrađanima. Svaki radni dan kada penzioneri imaju izlaz od 18 časova, mi smo na ulicama, naša grupa volontera ima nas oko 35, nema nas toliko svaki dan, ali 20-25 generalno nas ima. Podelimo se na neke najposećenije lokacije. Penzioneri stvarno lepo reaguju, vrlo su disciplinovani. Najčešće nas pitaju za maske da li su dugotrajne ili jednokratne, to jest koliko mogu da ih nose. I vrlo su prijatno iznenađeni gestom grada Valjeva što dele pomoć u vidu takvih sredstava, maske, rukavica. Obično pitaju da li treba nešto se plati, tako da vrlo su prijatno iznenađeni što se tiče tog gesta. Vrlo su radi za razgovor sa nama. Vidimo da im naravno prija šetnja, ali prija im i razgovor sa nama. Obično stanemo sa njima, popričamo. Kada su me pozvali da volontiram i pomažem starijim licima, bio sam zaista oduševljen tom gestu da na bilo kakav način mogu da im pomognem, da izađemo u susret, da popričamo s njima, da delimo maske. Drugar me je pozvao, ja sam vrlo rado pristao na to, da pomognemo starijim licima i gradu Valjevu pre svega. Kako naši stariji sugrađani reaguju kada im pričate? Reaguju iznenađeno, baš zbog tih maski, rukavica, očekivaju da treba da plate, popričaju, malo im je dosadno, ali u suštini su oduševljeni i prezadovoljni su sa našim radom i zalaganjem. Počeli smo pre nekih, ajde dobro kažem, mjesec dana sa svim ovim aktivnostima i svaki dan nas je bilo sve više i više, što mene izuzetno raduje, ako kao mladog čovjeka, kada vidim moje vršnjake, mlade ljude koji pomažu ovako sugrađanima. Kako reaguju naši penzioneri? Kakvo je tvoje iskustvo? Pa veoma prijatno su iznenađeni. Taj gest deljene maski njih izuzetno obraduje i mogu da kažem da sigurno ovo nisu očekivali u jednoj meri od grada i da su prijatno iznenađeni. A da li i koliko večernja šetnja znači našim Valjevcima koje smo zatekli ovom prilikom? Znači dosta. Dugo sam okolo, skoro 2 meseca sam u stanu. Kako provodite inače svoje vreme? Pa kako, ne vrede. Izađem uveče tako. I za vikend što imam vremena tako. Eto to. Znači šetnja puno znači?
znači, držim se ovih mera što treba i tako. I kuda šetate? Koliki krug napravite? Ili uspete ovaj? Pa odem do Jadra, obiđem krug i vratim se do Sinđelića ovde. Dobili ste maske od volontera grada Valjeva. Jeste. Kako vam se čini taj gest? Dobro, u redu je sve. Dobio sam i ranije. Dobro večer, koliko znači ova šetnja večernja? Mnogo. Mnogo. Pogotovo što je padala kiša i što je čist vazduh. To mnogo znači. I smatram da maska sad trenutno ovako kako jeste, kako nema guže na ulici, nije potrebno uopšte. Ali znači svakako je tako? Trebaće. Koristim sat vremena maksimum. Bio sam odučio da šećem, sad sam malo pošao malo oštrije. I kako utiče na vas? Dobro, šta, ja sam ranije se privikao ovako na ove. Srećite li sada drugare, prijatelje? Pa viđamo se, uglavnom šetamo, sad su odustali zbog kiša. Izuzetno poštovanje mera koje je propisala vlada Republike Srbije od strane najstarijih sugrađana pokazuju koliko su svesni okolnosti u kojima smo se svi našli i da je sve u interesu bezbednosti i zdravlja na prvom mestu.